Dobar dan svima. Nadam se da ste se udobno smestili i da sa nestrpljenjem očekujete današnju priču. Sa vama smo danas Milena i moje ime Jelena, naši dragi volonteri iz Univerzitetskog centra za razvoj karijere i savjetovanje studenata u Beogradu i danas razgovaramo o tome zašto početak studiranja može biti težak i kako da se nosimo sa svim izazovima koje su pred vama. Zdravo Milena, kako si? Ćao Jelena, evo odlično. Odlično. Skuvala sam ovdje čajić, ne zamerite, nije kafa, ali pravit ću se da je kafa i pit ću sa podjednakim uživanjem. Odlično. Hajde da krenemo odmah. Predlažem da prvo odgovorimo na pitanja studenta koje su postavljena prilikom prijave. Pa da krenemo od početka, tako? Milena, zašto je svaki početak težak? Ok, dakle, ja pretpostavljam da brucoši su nekako sada okupirani onim što im se upravo dešava, ali kada se prisete malo negde svoje prošlosti, možda će se neko setiti čak i polaska u vrtić, a ako ne to, setit će se polaska u školu, dakle prvi razred osnovne ili možda neke prve ekskurzije kada su se odvojili od roditelja, možda polaska u peti razred kada su došli nastavnici i sve bilo mnogo ozbiljnije ili kada su iščekivali rezultate prijemnog što za srednju školu ili za fakultet. Dakle, to su sve bile neke faze tranzicija i takozvane razvojne krize. Ono što je zajedničko za sve razvojne krize je da jesu izazovne, da nam može biti nekako malo nelagodno u njima, malo dok se snađemo haotično, ali sa druge strane razvojne krize jesu prilika da odskočimo, da prosto upoznamo sebe malo bolje, da svoje potencijale realizujemo malo više i da vidimo koliko stvarno možemo. One dolaze negde u pravom trenutku, dakle kada mi za to sazrimo, tako da izazovi koji su bili primereni za osnovnu školu, za srednju školu i evo sada za fakultet, prosto, kako kažem, najbolje da razmišljate da ste vi njima dorasli, ali da ćete to upravo u narednom periodu i da vidite. Dakle, niko vas ne može spasiti od te početne treme. Ona je tu pa je tu, ali vi ćete preživeti i prosto napredovati. Zašto je važno, Milena, da startujemo pametno? Dakle, dobar start je važan kao prvo iz perspektive same osobe, zato što nam daje vetar u leđa. Jer na početku mi nismo stekli taj novi identitet, dakle identitet studenta. Ja ne znam kakva sam kao student, da li sam dobra, da li sam uspešnija ili manje uspešna. I to ću upoznati kroz prosto svoje aktivnosti i rezultate koji dođu. Tako da na početku postoji ta jedna vrsta neizvesnosti, kako ću proći, da li ću položiti, da li ću pasti i tako dalje. Ako mi taj start obavimo dobro, mi onda već na početku gradimo jedan pozitivan identitet studenta, u njega se smeštamo i onda nam sve bude lakše, nekako smo motivisaniji, efikasniji, opažamo studiranje kao nešto što nema neke velike prepreke. I iz tog razloga je važno da dobro startujemo. E sad, također je važno i iz perspektive drugih, na primjer naš prosto neka vrsta ugleda na fakultetu i u očima profesora, zato što u psihologiji jeste pokazano, to je takozvani halo efekat. Dakle, da prvi utisak, mnogi ljudi prosto nehotice generalizuju zaključke osobi na osnovu prvog utiska. Tako da prvi utisak jeste jako važan. Nažalost, kažem, zato što bi svaki predmet trebalo da se ocenjuje prosto za sebe odvojeno. Možemo na jednom predmetu briljirati, na drugom biti sa nekom zadovoljavajućom šesticom i tako dalje. Naravno, mnogi profesori to tako i gledaju, ali verovatno ima i onih koji prosto gledaju neki celokupan utisak, tako da je
dobra reputacija svakako od pomoći. Da li ima još neki savjet kako da startujemo pametno ako je to toliko teško? Da, pa jeste teško. Posebno je teško onima koji su došli, na primjer, iz drugih gradova, zato što oni imaju nekako taj dodatni stres. Oni se prilagođavaju na neku potpuno novu sredinu, moraju da preuzmu i neke druge obaveze koje nisu samo fakultetske, nego i vezane za stanovanje, za život. Dakle, treba platiti kiriju, treba platiti račune, treba ići u menzu ili već pripremati obroke, šta god. Dakle, to su sve stvari. Da. Dakle, zaista puno toga. I u tom smislu je takođe neka stara podrška, dakle prijatelji, roditelji koji naravno i dalje su tu, ali nam nekako nisu baš na dohvat ruke, oni su sad u nekom drugom gradu i možda nekad ako nam je teško ili nam zasuze oči, nisu nam u susednoj sobi da možemo da im se obratimo. Tako da to sve jesu neki izazovi i u stvari kako startovati pametno, potrudite se da izgradite novu mrežu podrške. Kada kažem mreža podrške, ne mislim samo na druge ljude. Dakle, pardon, mogu biti drugi ljudi. Dakle, novi prijatelji, upoznajte se sa cimerima, sa ljudima u domu, iz kraja generalno, naravno na fakultetu. Prosto gledajte u čitaonici, gledajte u koje sve aktivnosti studentske možete da se uključite i tako da se povežete sa ljudima, zato što ljudi jesu velika podrška, naročito oni ljudi koji se nalaze u sličnoj situaciji kao što smo i sami mi. Dakle, u tim nekim situacijama stresnim ljudi se jako vežu, čak se i, da ne dužim sad priču, ali neki hormoni luče koji nas teraju da se u stresnim situacijama više vežemo. I zato u stresnim situacijama vrlo često nastanu nerazdvojna prijateljstva. Tako da, eto, to je jedan zanimljiv podatak. I svakako, eto, u tom smislu treba graditi podršku. Drugi ljudi kao podrška su i ovi stariji, dakle, vaši profesori na fakultetu. Obratite se studentskoj službi bez neke treme, dakle, ili prodekanu za nastavu. Znači, u zavisnosti od teme, studentskom parlamentu takođe, koji je negde tu vrlo često i organizuje vršnjačku podršku u vidu starijih studenata, mentora. Tako da sve to vam je negde na raspolaganju, a na kraju krajeva i Centar za razvoj karijere. Na kraju, ali ne najmanje važan, jel? Tako da, to je to što se tiče ljudi. A podrška mogu biti čak i neka mesta koja volimo. Dakle, ako ste iz drugog grada, sigurno ste imali tamo neka mesta na koje odete i nekako vam bude lepše, da li je to neki parkić, neka klupica, neka reka, šta god. E, tako isto upoznajte Beograd i prosto načinite ta nova mesta poznatim, nekim utočištima gde odete i prosto nađete tamo neki mir ili vam bude bolje, uživate u tome i tako dalje. Tako da to su sve isto izvori podrške. Ono što je teško takođe na početku jesu očekivanja, dakle i sopstvena, a i očekivanja drugih. Tako da neki studenti dolaze iz porodica gde se zaista puno očekuje od njih. Možda su njihove starije braće i sestre bili jako uspešni studenti, pa se to nekako i podrazumeva da će i oni biti, tako dalje. Znači, i u tom kontekstu imamo manje ili veće pritiske, tako da sa svim tim se treba nositi, ali eto, kažem, izgradite novu mrežu podrške ako ste u novoj sredini, ako ste naravno u staroj sredini, onda pojačajte, budite svesni i koristite je, zato što ne možemo vas spasiti od treme, ali možete neutralisati prosto na taj način. E pa super što si pomenula očekivanja drugih, očekivanja porodice, naša okolina je uspešnija, a nama se desi da ne položimo prvi kolokvijum. Šta onda? Da, neko je u stvari da napisao, čini mi se baš to pitanje kao šta ako ne položim prvi kolokvijum. Jeste to zaista važno kao za dobar start, ali sa druge strane morate se setiti realnog, kako da kažem, realnosti, realne činjenice da je to samo stoti deo
ako i toliki, mislim, od celokupnog studiranja, odnosno vaših obaveza na fakultetu. Tako da vi se trudite da ne zaključujete o sebi kao studenti samo na osnovu tog jednog podatka. Ono što jeste činjenica je da je najvažniji faktor za uspešno studiranje upornost. Dakle, nije čak ni talenat, ni inteligencija ili dobro, naravno, marljivost mora da postoji, ali upornost je ta koja je ključna. Dakle, najviše problema iz mog iskustva u savjetovanju sa studentima imaju oni koji nemaju zdrav odnos prema greškama. Dakle, kojima je strašno pogrešiti, kojima je strašno biti ispod crte ili pasti na ispitu, zato što oni izbjegavaju pokušaje. A ono što kažu svi uspešni ljudi, negde imamo dosta citata na tu temu, jeste da su svi oni najviše puta pogrešili i da su baš zato stigli do uspeha putem tih pokušaja i pogrešaka. Tako da, eto, trudite se da na samom početku imate taj odnos prema greškama zdrav, u smislu da je to samo jedna lekcija, da je možda implikacija da promenite način učenja ili da se više potrudite sledeći put, dakle da iz toga naučite, a ne da kinjite sebe, da vam se spusti samopouzdanje, da stičete osjećaj niže vrednosti i tako dalje. Tako da, eto. To je možda odgovor. Pa dobar odgovor. No, pored upornosti, jel tako, i da kažem, prihvatanja grešaka svojih, učenje iz njih, rekla bih da je važna i organizacija. I koliko sam videla po pitanjima, mnogi brine organizacije vremena i obaveze na fakultetu. Pa, Milena, reci nam, molim te, koja je tajna dobre organizacije? Da, bilo je takvih pitanja, onako kao otkrite nam čarobni štapić, kako mi sve da postignemo. I to mi je onako bilo jako slatko. Naravno, nemam čarobni štapić, ali mogu da vam kažem neke stvari u vezi sa organizacijom vremena. Dakle, negde najčešće na radionicama pominju se tri glavna pojma oko kojih se vrti organizacija vremena. A to su dobar plan, dakle, napraviti dobar plan. Zatim održavanje fokusa. Fokus je ono što je važno. I cilj. Dakle, vizija uopšte koja nas vodi dok realizujemo nekakvu aktivnost. Šta je vama važno? Važno vam je da u svakom trenutku imate na umu zašto ste upisali neki fakultet koji ste upisali. Bilo da je to iz ljubavi ili zato što smatrate da je perspektivno, da će vam doneti prosto dobru poziciju na tržištu rada ili sad neki drugi razlozi, ali je važno da ste vi lično motivisani baš da ga završite. I onda stalno u stvari gledate u tu viziju, ta vizija treba da vam bude gorivo za rad. Naravno, s obzirom da je to dugoročni cilj, lepo je da imate i neke kratkoročnije kako biste, zamislite to kao jedan dugačak put i stanice na tom putu. Dakle, gde vi možete da dopunite vaše gorivo u tom nekom smislu. Dakle, kratkoročni ciljevi su da prosto položite neki predmet ili da date godinu tako da budete i dalje na budžetu i tako dalje. Naravno, uvek treba da prati takvu neku aktivnost i postizanje cilja i određena nagrada, u smislu da nagradite sami sebe u različitim kontekstima, bilo da odete na neku žurku ili ekskurziju, ako je neki veći cilj, jel? Ili ne znam, sa prijateljima, naravno Netflix, tako neke stvari, ali je važna ta samodisciplina. Dakle, sad prelazimo na fokus, sa cilja na fokus. Dakle, morate praviti razliku između onoga što nazivamo kradljivci vremena, a to znači da vi nesvesno trošite vreme na Instagram, društvene mreže, serije, u smislu isplanirao sam da gledam jednu seriju, ja sam zapravo odgledao
Mislim, jednu epizodu odgledala sam pet, jednu za drugom, zato što, eto, zanimalo me. To je nekako nekontrolisana konzumacija vremena. I to je ono što je najveći problem, jedan od najvećih problema u organizaciji. Nasuprot tih kradljivaca vremena, vi imate nešto što je vaša planirana relaksacija, vaša planirana nagrada. Znači, tek kada ostvarite mini cilj za taj dan, vi ćete se upustiti u određene aktivnosti koje vam daju zadovoljstvo. Ukoliko to postignete, to nije lako u današnje vreme, zato što su ta sitna zadovoljstva vrlo dostupna. Telefon nam je na dohvat ruke, tu možemo svašta da radimo. Ako smo u domu, možemo začas da skoknemo do cimera, na kafu ili ne znam šta. Znači, jako su dostupna, ali eto, u tom smislu je ključ neka samodisciplina. I to su isto vreme i lepote i opasnosti studiranja. Dakle, imate veću slobodu da organizujete svoje vreme i da postignete rezultate i bukvalno samodisciplina će vas u tome podržati. E sad, imamo i pitanje, dakle, pored studiranja koje je izuzetno važno, važno je i za naše, tako, zdravlje i da obratimo pažnju na druge lične potrebe, dakle, društveni život i hobi, kako Tako je. uskladiti to? Da. Dakle, kada pričamo o tome da ne postoji balans između ta dva, možemo da pričamo, na primjer, o dva ekstremna tipa studenta. Jedan tip je ona nedovoljna disciplina, kao ja, pa ti ljudi su kao baš mala deca. Znači, sve što im pokažeš njima je zanimljivo, krenuće onako kao za šargarepicom na štapu, šta god da im ponudiš, što je zanimljivije od učenja, jel? A to nije teško. A i sa druge strane imamo one koji imaju prestrogu disciplinu, koji su onako vrlo savesni, koji imaju takozvanog unutrašnjeg kritičara u sebi i oni su u ispitnim rokovima samo učim. Nemojte da me zovete, prijatelji, gasim telefon, gasim sve, ne postojim, ne jedem, ne pijem, ne spavam, samo učim. E sad, ni jedno ni drugo nije dobro, ni jedno ni drugo neće vas dovesti do maksimalnih rezultata. Dakle, čak takvi studenti vrlo često se čude kako, pored toliko truda i učenja, oni dobiju, na primjer, 6 ili 7. Zato što iscrpljujete svoj organizam, zato što mu ne punite baterije, dakle ne dajete mu sve što mu treba i čovjek nije napravljen tako da funkcioniše, da uči i da radi i da bude efikasan non stop. Tako da je važno, vi ste sada u jednoj eksperimentalnoj situaciji zato što nisu svi ljudi isti. Nekim ljudima trebaju kraće pauze, nekima trebaju duže. Neki bolje uče ujutru, neki bolje uče uveče. Neki bolje uče sami, neki bolje uče sa nekim ili u učitonici gde je puno ljudi, atmosfera za učenje itd. Tako da vi morate da otkrijete, ako već do sada niste, koji ste tip i koji je vaš najbolji recept za taj balans. Ali svakako nemojte biti ni jedan od ova dva ekstrema. Ok, ima još jedna jako bitna stvar. Dakle, a tiče se kašljenja i naravno snuzovanja alarma. Kako to prevazići? Da, evo, to je tipično pitanje, vežba za odlaganje zadovoljstva. Postoji pravilo 5 sekundi, tako se zove, mislim da ga je smislio Dal Brian Tracy, neko od tih eksperata koji su pisali knjige o organizaciji vremena. A to je da kada vam zvoni sat, vi krenete da odbrojavate. Dakle, ne ustajete odmah jer kao eto, nemate snage, ali odbrojavate 5, 4, 3, 2, 1 i onda ustanete iz kreveta. Dakle, ali šta je ovde suština? Ovde je suština da taj neko zapravo upravo odbija tu neku samodisciplinu. Prosto na taj način. Dakle, bilo je studenta koji su dolazili na savjetovanje upravo sa ovim pitanjima. Kako ja da budem efikasniji? Ali, na primjer, sve od ovih metoda što sam ja predlagala, njima je bilo pa da, ali kao ne dopada mi se dovoljno. Pa onda nema rešenja. Dakle, prosto vi morate biti spremni za određenu vrstu žrtve i odricanja da biste postigli neke dugoročne rezultate
I samo na taj način, uz naravno ovaj balans o kojem smo govorili, dakle, moći ćete sve, imat ćete vremena za sve, ali ne možete sve bilo kada, nego uvremenjeno onda kada se to poklapa sa tim vašim planom. Tako da, eto, malo bodrenje da se radi na samodisciplini u tom slučaju. Ok. Pazi sad ovako. Dakle, vreme je da se uči i moram da učim. Obaveze su tu na pragu, ali ja ne mogu da se koncentrišem. Šta onda? Dobro, da, to se često dešava, naravno, i koncentracija je nešto što u današnje vreme opet zbog različitih distraktora, brojnih informacija, tako da vrlo često padne. Jedno od rešenja možete da uradite nešto što vam prija, ali kratko. Znači, ne da uzmete kraljevce vreme na narednih 2 sata, zato što eto, to je onda baš odlaganje obaveza. Ali da pustite jednu pesmu koju baš puno volite, da se izigrate po sobi i onda da sednete. Ili prosto uradite neku vežbicu koja vam se sviđa i nastavite. Odete, ne znam, umijete se ili uzmete čokoladicu, šta god. Nešto što će vam pomoći da, jer zapravo to stanje koncentracije najčešće jedno difuzno stanje, onako jedna razvodnjenost gdje mi ne možemo da koncentrišemo, da fokusiramo, dakle, tu našu energiju na zadatak. U tom smislu možda nam treba neka energizacija kratka da bismo to učinili. Ono što je još savjet jeste da pravite češće pauze u tim trenucima, znači kažete sebi ok, neću učiti narednih pola sata, ali ajde uči sad 7 minuta. 7 minuta uči efektno, pa onda napravi pauzu. Dakle, češće pauze u tim situacijama kada koncentracija nije na zavidnom nivou i ono, merite vrijeme. Dakle, prosto preuzmete tu neku kontrolu i energizaciju organizma. Dobro, dobro. E sada, ima još jedna pitalica prava. Dakle, da li treba učiti duplo duže nego što traju predavanja i koliko pomaže i da li treba učiti vikendom? Da, to mi je bilo slatko što je neko postavio. U stvari, ovo je baš primer kako neko dobro razmišlja o toj eksperimentalnoj situaciji u kojoj ste se našli. Dakle, to su sve stvari i pitanja za vas, ali odgovor, nažalost, nemam ja. Dakle, nekim studentima će odgovarati da budu super efikasni tokom nedelje, ali baš zato što će imati na umu da im je vikend relativno slobodan i da će tad moći da negde odu van grada ili da se zezaju ili da idu na žurku, da ostanu do kasno, da u nedelju spavaju dugo i tako dalje. A neki će baš biti umorni možda posle predavanja, vežbi i tako, pa će voleti da radnim danima posete cimera u sobi ili odu s nekim na kafu, a onda vikend kad su najodmorniji lepo sednu od jutra do mraka i organizuju sebi učenje. Tako da zaista tu nema nekako pravog jednog odgovora, nego morate da procenite šta je ono što vas čini najproduktivnije. Ok, e sada ovako, dosta studenata studira i radi i sreli smo zaista sjajan broj mladih koji su odlučili da studiraju dva fakulteta. Kako, da li imaš savjet kako da oni sve to postignu? Da, to su ljudi koji su jako ambiciozni. To su najčešće ljudi koji su kasnije visoko cenjeni na tržištu rada. Mislim, neko ko je i studirao i radio, stekao je jednu vrstu zrelosti koju onaj koji je samo studirao, nije imao kontakt sa radnim iskustvom, ne može nikada da manifestuje na samom početku. Dakle, prosto postoji ta jedna vrsta razlike. Tako da s te strane treba da budu svesni da je to njihov kvalitet, ali s druge strane treba budu svesni da je to jako ambiciozno. Neki su u situaciji da moraju to je sasvim u redu, ali to je cilj koji se teže dostiže i prva stvar, prvi savjet je da se ne upoređuju sa kolegama. Dakle, to što će oni, na primjer, dobiti sedmicu, a neko drugi 9, to je sasvim u redu. Prosto moraju spustiti malo kriterijume zato što su oni u drugoj situaciji, zato što oni još negde treba da budu produktivni jako veliki deo vremena i u tom smislu prosto ne mogu da se daju skroz na studiranje.
Tako da prvi savjet je to, malo spustiti kriterijum. Ako postižete visoke rezultate, odlično, ali i ako ne, da se prosto ne poredite sa drugima. Drugo, budite spremni na odricanja. Dakle, onaj ko radi i studira, prosto možda neće moći da stiže sve ono što stižu oni koji samo studiraju. I jako je važno da u svakom trenutku izvedete prioritete. Dakle, to je posebno važno za one koji i radi i studiraju, dakle, koji imaju. I sad postoji puno metoda, ali ajde, to sad, nažalost, nije tema, ne možemo sve da pređemo, ali možete da googlate o izdvajanju prioriteta. Dakle, matrica hitno bitno, to je način kako u mozgu možete da izdvojite prioritet u svakom trenutku. Ili ABCDE model, takođe da kažem, umetnost izdvajanja prioriteta. Ali eto, to je neka veština koja je važna, jer ako to ne uradite, onda ćete se prosto pogubiti u tolikom moru raznih obaveza. E sad imam pitanje koje se tiče učenja, to je dva pitanja. Koliko se uči zapravo na fakultetu i koliko se razlikuje studiranje u odnosu na srednju školu? Da, pa razlikuje se dosta. Dakle, naročito budu u šoku ljudi koji su nekako bili Vukovci, koji su vrlo inteligentni, talentovani, ali možda nisu očekivali da moraju baš toliko da se trude na studijama. I onda ako im krene loše, oni prosto budu u šoku zato što su uvek imali identitet nekoga koji je među najuspešnijima, a sada kao više nije. Tako da u tom smislu treba da imate na vreme na umu da to jeste jako različito. Ono što je dobra vest je upisali ste ono što vas zanima. Dakle, vi ćete, nećete sad učiti fiziku ako vas to uopšte ne zanima ili ne znam šta, nego vi ste se specijalizovali prosto za oblast koja vas interesuje. Sa druge strane, i to može nositi očekivanja koja nisu uvek realna, zato što ponekad, evo, na psihologiji sačeka vas statistika i vi sad kažete otkud ovo, ja sam otišao, pobegao od matematike i sad učim neki SPSS, jel? Da, to se desilo mnogim mojim kolegama, ali naravno, dakle, i na to treba budete spremni. Svakako da je ta neka sveopšta oblast koju ste upisali ono što vas zanima, ali i u toj oblasti postojeće neki predmeti koji su vam dosadni i zato je važna ta vizija i taj cilj šta ću ja kad završim fakultet, koje su mi opcije, zašto će me to činiti srećnim, šta ću ja to da radim. Tu vam Centar za razvoj karijere mnogo može pomoći ako nemate jasnu sliku. Dakle, da vas tu osnaži u toj nekoj motivaciji i viziji sebe, zašto uopšte taj krv, trud i znoj prolivate i koliko sreće će vam to doneti. Tako da, eto, dobra vest je da je to nešto što vas zanima, ali jeste, da kažem, izazovna vest to što je zaista mnogo obimnog gradiva i nemojte da vas preplaši. Ono što vas može blokirati jeste upravo taj strah od velikog gradiva. Dakle, nešto je gradivo veliko, nego kao uopšte taj moment kad vidite sve te knjige i sve te strane i tako dalje. Dakle, ne brinite se, profesori su osmislili i kolokvijume i cela Bolonjska deklaracija upravo motivisana time da vam pomogne. Dakle, da vidite to sve nekako iz delova obavite. Predavanje i vežbe su zbog toga jako važni, da kada uzmete nešto, znate, kada uzmete da čitate knjigu koja iz zadovoljstva neku svoju, pa onda na početku ako ima puno likova vi se pogubite i bude vam najnapornije da pratite, a posle kada se uhodate koji je koji lik, onda vam je zabavno, onda samo gutate i jedva čekate da stignete do kraja. E tako vam je i sa ovim studiranjem. Znači na početku je sve nekako, jeste jako teško, ali zapravo vaš mozak će ući u kondiciju isto kao i vaši mišići kada počinjete prvi trening nakon puno vremena pa dobijete upalu mišića. Dakle, u početku jeste sve teško, ali samo budite uporni, istrajni i u nekom momentu, dakle, kroz par meseci već ćete biti u full kondiciji za učenje. E sad, Milena, da li imaš neki savjet kako naučiti obimno gradivo i kako, u kom trenutku da budemo
sigurni da smo spremni za ispit. Da. Dakle, kako naučiti puno gradiva, zaboravite kampanjsko učenje. Mislim, možda će me sad, ovde su me neki stariji studenti, pozvali smo ih naši volonteri da vam i oni nešto kažu. Možda će neko da me demantuje i da kaže pa ja i dalje učim kampanjski. Da, moguće je, ali mnogo je stresnije i mnogo je zahtevnije i ne može to svako. I svakako je bolji način da zaboravite kampanjsko učenje i da krenete da učite redovnije. Pravite planove. Dakle, izaberite formu plana koja vam se najviše dopada, da li digitalno, da li kroz rokovnik, kako god. Ali bukvalno uzmete predmet i broj strana vidite, podelite na dane, ako imate, ne znam, 20, ono, 30 dana do kolokvijuma i onda raspodelite strane. Jako je važno, ja uvek kažem, ako znate šta je Gaussova kriva, znači da se tako rasporedi plan učenja. U smislu, na početku jako malo zahtevan, znači pređete 3 strana, 5 strana, 10 strana, to je sve u redu, a onda kako se zagrevate u srednjem delu što više, dakle koliko je realno, jel? I onda pri kraju ponovo malo. Zašto? Znači na početku, da biste se zagrejali, na početku je najteže. I ako na početku ne ostvarite cilj, dakle zadali ste sebi 30 strana, ne možete, tek ulazite u gradivo i prosto idete sporim tempom, onda ćete se demoralisati. Već u startu niste postigli cilj koji ste postavili. Tako da to dovodi do pada motivacije. E, zbog toga je jako važno na početku, znači prvih 3-5 dana, jako mali ciljevi, ali nešto da se radi. Onda, znači, u sredini se puno radi i na kraju malo zato što ostavljamo vreme za nepredviđene okolnosti. Dakle, u slučaju da se nešto desilo nekog od dana kada ste planirali puno da učite, tada možete da nadoknadite. Tako da, eto, Gaussova kriva kao plan učenja, to je jedna preporuka za obimno gradivo i naravno, dakle, planiranje učenja na vreme. Ono što je jako važno je da otkrijete svoje stilove učenja. Dakle, i to možete da googlate koji su stilovi učenja. Dakle, imate onih koji su auditivni, onih koji su vizuelni, onih koji su kinestetički. Dakle, neko prosto najbolje pamti tako što sluša na predavanjima, na primjer, zapamti skoro pola gradiva i za njih je stvarno preporuka da budu redovni, jer je to njima dobro, doduše vi sad imate i snimate predavanja, možete i na taj način. Ali neki su prosto vizuelni. I onda možete da otkrijete mape uma, na primjer. To je jako dobar metod. Možete da crtkate, imate i kompjuterske programe za to. Dakle, gde vi prosto organizujete gradivo. Jer jako je važno da ga organizujete. Kada je gradivo obimno, nije važno samo da se ono pamti, nego da se bukvalno u neke fioke organizuje da biste mogli da izvlačite kada vam zatreba, što se memorije tiče. Tako da, eto, istražite možda koji stil učenja ste vi. Postoje neki simpatični testovi na srpskom i na engleskom o tome. I onda u odnosu na to birajte one metode koje su vama najefikasnije. Naravno, sve to možete i kod nas da radite na radionicama o efikasnom učenju, a imate na sajtu, na našem sajtu i webinar o efikasnom učenju, pa možete i njega da preslušate za detalje o tome. A kako da budem sigurna, to si isto rekla, da sam Da, spremna za ispit. da, da. Nikada ne možete biti sigurni da ste spremni za ispit i nemojte da čekate taj osjećaj, molim vas. Dakle, radite punom parom, radite koliko možete i ako čekate osjećaj, e, sad sam spremna, onda ćete postati jedan od onih, da kažem, prokrastinatora koji odlažu bez same potrebe, a da su mnogo ranije u stvari mogli da polože ispit, tako da eto, to je negde preporuka da se ne osvrćete mnogo na taj osjećaj spremnosti, nego samo date sve od sebe. Evo imamo jedno pitanje, Jelena, pre nego što nastavimo dalje, hoćemo da... Može, Tijena, izvoli. A, u suštini nije pitanje više komentar da potkrepimo ovo što ste vi rekli sada.
Ja sam se našla u situaciji da budem posle 40 godina ponovo student. Čestitamo. Počeo sam studiram, ne znam da li je ovo skup samo za filološki fakultet ili za različite fakultete. Različite. Da je bio upitnik na kosmo fakultetu. Tad sam počeo studiram, iz raznih razloga životni nisam završila tada i sad sam se rešila da se vratim tom poslu, da završim nedovršeni posao. Pa je negde i smešno i zabavno kad posmatram sebe pre 40 godina kad sam bila u poziciji većine brucoša i samu sebe sada. Sad mi prosto život, iskustvo neko, da kažem, drugačiju perspektivu daje. Ali apropo tog da ste spremni za ispit. Savet svima, nemojte nikada odustati od ispita. Ako ste i lepo uložili energiju, vreme, trud da kažem, se spremate neki realan, razuman rok, niste ono dva dana na brzinu i onda, aha, spreman sam, nego ste zaista posvetili se tome na adekvatan način, nemojte tu ustajati. Mene to koštalo između ostalog mnogih rokova i mnogih, čak i par puta godine sam propustila da upišem, jer sam i falilo mi neke sigurnosti, jednostavno, bila sam kao vredna, radna, ali ono poslije tako, ja to nisam sigurna. I onda zapravo čovjek jako gubi kontakt sa, izgubi dragoceno vreme, izgubi kontakt sa grupom i sve to vrlo negativno utiče. Tako da nemojte to činiti, eto to. Sjajan savjet, Tijena. Da, hvala Tijena. Evo, Tijena nam je baš dala super uvod u sljedeće pitanje. Dakle, tu postoji definitivno neki strah, nesigurnost, da nećemo biti dovoljno dobri, spremni, pametni, sposobni, ne samo tokom ispita, već predavanja i vežbi. Je li tako? Kako da se izborimo sa tim? Dakle, kada budete osjetili trem, ono što je važno, i ja to uvek kažem, dakle, nije da učinite da trema nestane. Ako vi imate tako visoke ambicije, samo ćete se osjećati još gore, jer ćete se nervirati i šta god da uradite, trema neće da nestane. Prosto nema tako efektnog metoda. Ali ono što možete jeste da se trudite da učinite male stvari koje će tremu malo da vam umanje. Znači, bukvalno da vas rasterete malo. Znate ono, kap koja prelije čašu. E, samo je važno da ne bude to. Dakle, da održavate čašu tako da se ne prelije. U tom smislu, na primjer, nekome može da... Trema je jedan fenomen koji obuhvata i telesno biće, i misli naše, i ponašanje, dakle drhtimo, ne znam, znojimo se, blokiramo se, na primjer, u stavu, tako da ima puno manifestacija treme. I sad vi možete da odaberete onu na koju možete u ovom trenutku da utičete. Vi možete na telesno da utičete tako što malo dublje dišete, na primjer. Ili tako što se naslonite, postignete neki dobar oslonac fizički i odmah bude malo, malo, malo lakše. Dakle, to je cilj, da bude malo lakše. Možete da uhvatite sebe u nekim mislima. Joj, pa ti si najlošiji od svih. Vidi, ovi svi sigurno znaju bolje. Gle kako su opušteni, ti si se tu stego. Mislim, šta god. Možete uhvatiti svoje misli u koje onda možete da umetnete i nešto malo bolje. Dakle, da svesno se setite, ako ne možete sami, onda da se setite nekog vašeg dragog, neke vaše drage osobe, šta bi vam ona rekla. Neko bi vam sigurno rekao, hajde polako, što god da uradiš nije strašno, hajde samo pokušaj. I to su neke misli koje će malo da rasterete tremu u odnosu na ove negativne koje se vama u glavi trenutno javljaju. Ili prosto u ponašanju možete da krenete da se šalite, kao što mi često radimo kada imamo javne nastupe u centru. Dakle, naravno da imamo i mi tremu i nakon puno godina iskustva, ali onda kad se spremamo za nešto važno gde će puno ljudi da nas gleda ili sluša, mi se onda pre toga jako puno smijemo, šalimo, sprdamo i nekako ventiliramo u stvari taj osjećaj treme. Tako da možete da odaberete načine koji vam odgovaraju, ali ono što jeste činjenica je da možete da malo utičete na tremu i da je učinite dovoljno podnošljivom da prosto da budete dovoljno efikasni u rezultatima te aktivnosti.
Da, hvala Mile na ovim super predlozima. Probaću i ja ponekad. Probam, ali fino me podsjetiš. Ja volim da stavim crveni karmin, to mi je. Ja ga Svako ima stavim, nešto svoje. da, ja ga stavim, a mi uvek ostane na zubima. Znam pouzdano da pored svih tih vežbi, priprema, je jako bitno da budemo, jel tako, u toku i da na vreme dolazimo do pravih informacija. E sada, kako doći do informacije o načinu rada na fakultetu ako recimo web sajt loš ili bez informacija? Da li su neposredna komunikacija studenta i studentske grupe bitne u informisanju? Da. Pa da, dakle, zaista jeste bitno. Neki su sajtovi napredniji, neki manje napredni, neki su u tom smislu orijentisani na podršku da vam sve nude i da sve zapravo istrči sa informacijama bez da vi nešto pitate ili kažete. Ali to možda i nije uvek tako dobro zato što onda ne podstiče vaš istraživački duh, vašu inicijativu i vaše komunikacione veštine. I onako ste bili u ovoj korona fazi, u tim nekim, da kažem, svi smo bili relativno izolovani, imali smo mnoge online aktivnosti, tako da je vreme da se ta komunikacija vrati, da se malo, da kažem, normalizuje. I u tom smislu jeste naš topao savet da ne zazirete od bilo kakve komunikacije na fakultetu, naročito ako ste brucoš, zato što se od vas stvarno ne očekuje da bilo šta unapred znate. Dakle, pitajte šta god vas zanima, rekla sam i studentsku službu i parlament, ako želite možda više taj neki vršnjački kontakt vam je lakši, ili idite obavezno na konsultacije sa profesorima, dakle profesori to jako vole zato što to pokazuje negde vašu radoznalost, da ne idete samo pro forme da ih slušate na predavanjima, nego stvarno želite da naučite od njih. Dakle, stvarno konsultacije su super stvari. Vi negde možete da oslušnete malo bolje tog profesora u odnosu jedan na jedan, pa će vam možda manja trema biti kada se pojavite ako je usmeni ispit, pa ili pismeni na kraju krajeva. Tako da gledajte da učinite taj teren poznatim. To je vaš fakultet. I, mislim, pre ili kasnije on će to postati, ali što pre ga učinite takvim, bolje ćete se osjećati, skratit ćete sebi te muke i tu tremu. Tako da od starta idite tamo u čitaonicu, udružite se, prosto provodite vreme tamo i pitajte profesore, pitajte prodekane za nastavu, oni su tu isto za studentska pitanja. Šta god vam nije jasno. A naravno da je važno umrežiti se sa vršnjacima, jer ipak sve one informacije, ja kažem uvek uzmite s rezervom, tipa kako ovaj profesor pita ili da li je strog, šta traži. To treba uzeti s rezervom jer često može da vas uplaši ako pričaju da je neko mnogo strog, bi onda mislite ja to neću položiti ili šta god. Ali sa druge strane ipak vam daje neke informacije, ipak vas negde usmerava, aha, kako pita šta treba i tako dalje, na koji način da učite uopšte gradivo. Tako da, eto, te informacije su važne, ali se treba uzimati sa rezervom. Slažem se potpunosti sa tobom, Milena. Pored rada na samom fakultetu, znamo da su jako važne i vannastavne aktivnosti. E sad, informacije o vannastavnim aktivnostima možete vrlo lako dobiti ako se registrujete na našem sajtu, što znači da biste jednom nedeljno dobijali na vašu email adresu informacije iz centra o konkursima za posao, praksu, volontiranje, raznorazne obuke, stipendije. A sada ja imam da se nadovežem jednim pitanjem, to jest kako naći motivaciju za što veće angažovanje na tim vannastavnim aktivnostima. Da, lepo je što je jedan od brusoša to pitao i što uopšte o tome razmišlja. Vrlo često vi ne možete baš na početku o tome razmišljati, to je sasvim u redu. Dakle, nekom je prosto sve to toliko novo i naporno samo po sebi i gde će onda on da razmišlja još o dodatnim aktivnostima i dodatnim obavezama. Međutim, za neke od vas, kao i evo, volontere naše koji su tu sa nama, par njih, to predstavlja ono što sam pominjala na početku, izvor podrške.
Zato što u van nastavnim aktivnostima, kao što je na primjer eto, volontiranje kod nas, vi imate nove ljude, vesele ljude, ljude koji žele nešto da rade i da se zabave i da uče i da se razvijaju i također mladi ljudi kao što ste i vi i tako dalje. I vrlo često vam to pomogne da se umrežite, što je jako važno. Tako da, to najčešće se odlučuju i oni koji su u srednjoj školi, na primjer, također bili u nekom volontiranju ili nekako se angažovali, njima to nekako predstavlja logičan korak, kao ok, sad sam došao u Beograd, ajde šta mogu ovdje tako nešto isto da nađem. A nekom je to prosto dodatni izvor treme, aha, opet neki novi ljudi, opet tu nešto treba da radim, da li ću to umeti, šta. Tako da pratite svoj tempo. Svakako je naša preporuka da su van nastavne aktivnosti potrebne i da su jako važan faktor za dobar razvoj karijere, ali ne mora odmah ako ih ne osjećate kao izvor podrške, nego više kao dodatni teret. Kada se treba prijaviti za savjetovanje u Centru za razvoj karijere? Da. Dakle, vi verovatno znate, a ne znam na koji način ste saznali za ovaj događaj, ali ako ne znate, dakle, u centru postoji individualno savjetovanje i to dva tipa. Dakle, evo, imate u četu, dakle, jedno je karijerno, drugo je psihološko i oni se nekad i prepliću. Ali suština jeste da je centar tu za vas od ovog trenutka neke početne tranzicije kada tek treba da studirate, pa tokom samog studiranja, donošenje karijernih odluka, izbor smera i tako dalje, pa do ono pri kraju kad treba da, ne samo pri kraju, nego i tokom kada treba da odete na praksu, da se u tom smislu profilišete, da nađete prvi posao i tako dalje, da se prosto uključite u tržište rada. Tako da za sve te stvari vi možete da dođete na razgovor i za sve ove teme koje smo sada pomenuli, ako vas i dalje nešto muči ili hoćete dublje da proradite, porazgovarate sa nekim poverljivo u četiri oka, što se kaže, vi možete. Ali naročito ako u ovako, na primjer, nekim stresnim okolnostima imate i fizičke simptome, na primjer, muka vam je kada treba da idete na fakultet ili imate vrtoglavicu ili vam koža, imate ekcem ili ne znam šta. Znači, to su sve neke fizičke manifestacije stresa i to jesu indikacije da je stres porastao do mere gde treba da vam treba prosto pomoć. Tako da po meni to su neki sigurni znaci da treba da dođete da pričate sa nekim. Mislim sa nekim od nas dve prvenstveno. Također u situacijama kada pored svih ovih stresogenih faktora i novina vi imate još nekih ličnih problema koji prate to. I prosto vam je previše. Dakle, dolazili su nam studenti koji su imali smrtne slučajeve baš u tim nekim momentima ili razvod roditelja, ili prosto neki finansijski krah porodični, bilo šta takvo. Dakle, ako vas optereti nešto toliko i pored ovih stvari, onda je to stvarno previše i onda vam je potrebna podrška. Ali opet kažem, ne morate čekati. U svakom slučaju vaša dobra volja i neka potreba da pričate o svim ovim temama je sasvim dovoljna da zakažete savjetovanje kod nas. Ono je besplatno, nemojte se brinuti, samim tim što ste student Univerziteta u Beogradu, vi imate pravo na tu uslugu, tako da evo, samo izvolite. Da, sve što kažete ostaje zaista u toj prostoriji, a u toj prostoriji se nalazi samo savjetnici vi. Imamo i specijalne gošće danas koje smo već pomenuli na početku, naše volonterke, koleginice koji su malo stariji od vas i oni će vam sada, pored toga, reći sa kog su fakultete, koje su godina, dakle, šta je njima najviše pomoglo po pitanju učenja, kada su započele studije i susrele se sa obimnim gradivom, reći će nam kako su provodile slobodno vreme i punile svoje baterije i kako su uspostavile uspešno balans između ta dva. Dakle, sa nama su Viktorija i Zvezdana. Viktorija, da li se čujemo, hoćeš li prva? Čujemo se, može naravno. Pre svega pozdrav svima. Jako mi je drago što imam priliku da sa vama podijelim neka svoja iskustva brucoška. Ja studiram španski jezik na Filološkom fakultetu ovdje u Beogradu i druga sam godina, tako da je moje brucoško iskustvo još, da kažem, sveže.
Tako da mogu da krenem sa nekim mojim savjetima. Što se učenja tiče, ovako. Moj iskren savjet je da krenete da učite na vreme. Ja sam nekako prošle godine na početku me jako, da kažem, uhvatila neka trema i panika oko kolokvijuma, ispita i žela sam da sve jednostavno završavam na vreme, što opet nije uvek moguće. Ali sam se trudila da nakon svakog predavanja makar prelistam gradivo koje smo učili, da se potrudim da zapamtim što više stvari. I to mi je jako, jako pomoglo kada su došli kolokvijumi i prvi ispitni rok. Bila sam onako mnogo rasterećenija, čak sam mogla i da izađem za vreme roka sa svojim društvom iz doma i sa fakulteta. I to mi je bilo jako, jako dobar, da kažem, potez. Što se slobodnog vremena tiče, ja sam, na primjer, dosta i sada volim da izlazim sa svojim društvom i sa fakulteta i iz doma. I to mi je jako, jako važna stvar zato što uvek kad imam neki problem ili jednostavno želim da se samo opustim, izađem sa njima i onda mi bude mnogo lakše zato što smo svi u istom sosu, naročito prošle godine kad smo svi bili brucoši i generalno moje drugarice i drugovi iz doma su većinom bili brucoši. I onda na početku nas je ta panika sve nekako spopala i bili smo tu jedni za druge. Takođe, moj savjet je da nađete neko vaše omiljeno mesto u Beogradu, da zajedno istražujete neka nova studentska mesta kojih ima baš, baš mnogo. Ja sam takođe volila jako da obilazim muzeje, da idem u bioskop, volim da se šetam, na primjer, Kalemegdanom, da otkrivam ta neka interesantna mesta u Beogradu. A kako sam uspostavljala balans? Jednostavno, preko nedelje kada su predavanja, nakon predavanja sam obično jako umorna, naročito ako imamo onako za redom više predavanja, tako da uglavnom odmorim ili kad odmorim uzmem da učim i onda preko nedelje nisam baš mogla toliko da izlazim, ali petak uveče meni godinama unazad onako rezervisan za odmor, za izlaske, za gledanje filmova, serija, što meni jako pomaže da se opustim. Vikendom, uglavnom jedan dan vikenda, onako izađem ako imam vremena, ako to nije neki vikend pred ispitni rok, a drugi dan vikenda sedim onako u čitaonici ili učim. Takođe, dobra preporuka od mene je da učite u čitaonici ukoliko nemate koncentracije, na primjer da učite u sobi, zato što tamo nekako svi uče i onda i vi dobijete motivaciju da učite i ovako je dosta mirna atmosfera i zaista meni to jako, jako pomaže. I tako sam nekako balansirala između učenja i slobodnog vremena i uvek možete naći dobar balans samo ako se lepo organizujete i to je sve. Hvala puno, Viktorija. Da li je Zvezdana tu da ona sa nama podeli svoje iskustvo? Jesam, tu sam. Zdravo! Ćao svima, ja sam Zvezdana i trenutno sam studentkinja Fakulteta političkih nauka, treća sam godina na međunarodnim odnosima. I moram reći da, iako sam, da kažem, već malo podalje od brucoša, i dalje mi je prijalo da slušam ovo, da kažemo, predavanje i ovu diskusiju, zato što smatram da uvek postoji načina da možemo da unapredimo sebe i da saznamo nešto novo, što je veoma značajno. I sad ću ja da podelim možda neko moje iskustvo. Što se samog učenja tiče, na primjer, ja sam bila neko ko stvarno može da primi dosta informacija i da ih zapamti, ali kad sam došla u srednju školu, na fakultet, ja sam morala da naučim da razdvajam bitno od manje bitnih stvari. U srednjoj školi to nije bio problem s obzirom da sam mogla da zapamtim bukvalno cijelu lekciju, da znam sve, a onda dođe taj fakultetski period gde stvarno ima dosta informacija koje nisu toliko značajne, koje možda ne moramo da znamo. Ja sam, na primjer, krenula sa skriptama. To, naravno, profesori će uvek reći nemojte se oslanjati na skripte i to, ali to zapravo može da dosta znači jer vidite nekoga starije koji je već pisao skriptu, koji je eliminisao ono što nije toliko bitno, kakav je koncept sam tog predmeta išao, šta se tu izvuklo i onda možete i sami da shvatite kasnije šta ćete vi da izdvajate. I onda sam i iz toga vadila ključne informacije da sada kad već uzimam da upoređujem gradivo znam šta, aha, znači ovo mi je bitno, ovo već vidim da će sigurno da se pita ili je ključna informacija, tako da mi je to izuzetno značilo. Sad ja sam generacija koja je krenula online i već 2 godine sam bila
direktno, isključivo online, sad smo krenuli uživo. I u to vrijeme, na primjer, ja sam krenula da pišem beleške sa predavanja i u jednom momentu sam samo shvatila da mi to oduzima dosta vremena. Ipak govorim samo vezano je za mene, da, na primjer, sam probala da eksperimentišem drugačije metode. I onda sam ja umjesto mog pisanja koje se oduži uzela da kucam zapravo na laptopu. Kako ide predavanje, ja bih kucala beleške u Wordu ili nešto tako. Mnogo sam brže tako zapravo funkcionisala i meni je to odgovaralo sad. Znači, ključna stvar je da svako zna otprilike sebe, da upoznaje sebe, da zna šta njemu najviše odgovara, što je Milana pričala, sami metodi, kakav stil vam najviše odgovara, sve to. I na tome sam se ja trudila da radim ovih godina i isprobavala sam različite metode učenja. Naprimjer, šta je meni najviše pomoglo je Pomodoro metod. To je otprilike metod koji se može praktikovati da se 25-30 minuta uči pa se pravi 5-10 minuta pauze. Ja sam skapirala da meni ne znači toliko ta malo učenje, nego bih produžila sebi od 45 minuta do sat vremena učenja. Naravno, gledala bih da kada završavam neku oblast da je to celina, ne da prekidam učenje na pola, nego bih završila tu jednu lekciju, znači prošlo mi je tipa 55 minuta, ja pravim pauzu i onda bih dala sebi dužu pauzu da se odmorim, jer na 5 minuta ne bih mogla praktično ništa da uradim ja lično, a više bih voljela da iskoristim nešto da pogledam, da mi se, da kažemo, sva ta informacija malo slegne, da budem sveža za narednu sesiju učenja. Tako da, osim toga, bilo je i ono, praktikovanje učenje uz muziku, učenje na različitim lokacijama. Sve što je, vam padne na pamet, slobodno probajte, nemojte se plašiti. Nekad se može desiti da nešto što vam je prije funkcionisalo neće više do jednog momenta funkcionisati. U smislu da kao da ste prevazišli, to sad vam treba drugačiji metod. Nešto opet da se probudite malo i to je normalna stvar da će svako u toku svog učenja želiti da menja svoje metode učenja ili bilo što. Tako da nemojte se plašiti ako u jednom momentu osjetite da više to ne radi vas nego da nešto drugo. A što se tiče mog slobodnog vremena i kako sam ja punila baterije, to su zapravo bile dosta različitih aktivnosti od hobija. Pokušala sam sve da uključim što sam mogla. Ne znam, gledanje serija, slikanje, pisanje, slušala muziku, slušala nove žanrove koje do sad nisam slušala, volontirala sam dosta radionica, aktivnosti, nešto što je vezano za moj fakultet, nešto što nije. Jednostavno sam želela da budem otvorena gume i da probam sve što je moguće da se ponudi otprilike. I također, na primjer, što je od nedavno popularnije, part-time poslovi. Ako nekog ikad zanima da radi, part-time poslovi su odlična stvar zato što je to uglavnom polu radnog vremena u toku nedelje, gdje dosta nas može da se uskladi sa tim. Ja, na primjer, isto sad radim part-time posao i sa tim mogu da izdvojim tih 20 sati nedeljno samo za posao i za fakultet i za sve ostalo. I onih dana kada mi treba definitivno odmor, to je verovatno ja odvojim jedan dan tokom vikenda da apsolutno ništa ne radim i onda bukvalno provedem većinu dana u krevetu jer mi treba da skupim tu ono, i sve budem aktivna i ja naredne nedelje. Naravno, to može biti mač sa dve oštrice zato što u slučaju kada malo produžimo to izležavanje, može se desiti da mi zapravo postanemo još malo više lenje, da želimo još više da odmaramo, tako da moramo da tu kontrolišemo to baš slobodno vrijeme gdje apsolutno ništa ne radimo, jer lako možemo upasti u taj zapravo vrtlog koji se stalno ponavlja i onda nikako da se vratimo u svoje stalne aktivnosti. I sad, što se tiče mog balansa, ja sam zapravo bila jedan od kampanjaca. I opet kažem, bitno je da znate svoje kapacitete, svoje sposobnosti. Ja sam neko koje je mogao da sa tim izađe na kraj, na primjer. Shvatala sam dobro stvari, brzo sam pamtila i to je meni funkcionisalo, da kažemo, do ove godine, kad sam ja u jednom momentu skapirala da zbog svog tog kampanjskog učenja, kada ja ostavljam nekih posljednjih par dana ispita i sve to, ja zapravo onda zapostavim sve ostalo. Sve moje slobodno vrijeme, svoje aktivnosti, kada krene ispitni rok, ja samo zapostavim. Otprilike niti sam vodila račun o tome šta jedem. Nisam bukvalno mislila sam pa zono, ja ne mogu sebi da pripremim obrok zato što gubim vreme na to. To nije toliko zapravo, to je nekih 15 minuta, pola sata da se obrok pripremi, ali sam bila u nekom stadijumu gdje sam razmišljala pa će mi oduzeti vreme od učenja. Ali zapravo nije tako. Tako da ove godine sam krenula da zapravo prvo stvar koju radim je pišem
sve svoje bitne i ključne obaveze u rokovnik i onda ih raspoređujem po nedeljnom rasporedu. Ja sam bila neko ko je mrzeo da piše raspored, svoje dane, svoje obaveze i onda sam pamtila sve to do sad kad mi je samo, ne znam, desila se neka prirodna promjena u meni gde sam ja zahtevala to, gde sam samo meni kliknulo u glavi i rekla sam sebi, ne, sad moraš da budeš organizovanija, ipak si treća godina, sad moraš malo da uspostaviš taj neki ritam, da znaš svoje obaveze, svoje prioritete i za sad dobro funkcioniše i opet kažem, ja sam neko ko ima, ništa, moja baka prolaze, ja stojim ovde napolju, lep je dan, prosto da ga ne iskoristim. I sve o svemu, što imam više obaveza, meni je lakše da se ja organizujem sa svime ostalim jer znam da nemam lufta. Znam da ne smem da iskoristim to vreme koje mi je za to predodređeno na nešto drugo jer onda ću da propustim još dve, tri stvari koje se prate. I time što sam ja ažurna, time zapravo sebe motivišem, znači imaš ovaj zadatak, odradi ga do tad i sve tako. I za sad funkcioniše, nadam se da će tako i nastaviti, tako da moja topla preporuka je da krenete polako sa pisanjem tih nekih obaveza, slobodno probajte ako imate neko slobodno vreme da se uključujete u nešto što vam možda i nije toliko sfera interesovanja jer ne znate gde ćete upoznati nekog ko će vam možda ponuditi neku novu opciju gde ćete upoznati, ne znam, prijatelje s kojima ćete biti u kontaktu i dalje. Ja, na primjer, sa mojih volontiranja imam dosta bliskih prijatelja s kojima se i dan danas viđem, pa se onda čujemo za svako novo volontiranje i jednostavno šire se krug poznanstva, iskustva, prijateljstva, što je veoma značajno. I ta bi bila ta. Hvala puno. Viktorija, hvala vam na podeljenom iskustvu, savjetima, izdvojenom vremenu. Ja znam da smo mi fino obradili ovu temu i sve vaše pitanja, no vreme je naše otkucalo. Tako brzo, ukoliko neko ima pitanjce, evo sad je trenutak da pita. Tijana, izvolite. I Jamor se posle javio. Jamor? Samo kratko, u vremenu kad sam ja bila student i tehnologiju uznapredovala, za ljude recimo koji, podsjetila me kada je Zvezdana rekla da je hvatala beleške i kucala na laptopu u Wordu. Ako neko recimo treba sarađuju, recimo ova, da kažem, biblioteka, čitalnica nije zgodno mesto za razgovor, mada stimuliše atmosferu učenja. Google Docs, pretpostavljam da jedan broj ljudi zna za taj vrstu dokumenta iz Google Suite, da kažem, aplikacija, je jako zgodan alat za rad zajednički, simultani, asinhroni, tako da, a čak i da radite samostalno, recimo ga često koristim, jer prednosti što ne možete da pamtite. Za Word možete da zapamtite uvek, jer će vam propadne vaš trud i rad ako nešto pobeglo, ali ovde, a možete recimo različitim bojama da obeležite, dajete komentare, tako da je vrlo zgodan alat za rad više ljudi. Eto toliko, prijedno. Hvala puno. I hvala na vašem vremenu i savjetima. Hvala. Amore, izvoli. Ja nemam pitanja, ja bih isto dodao i neke moje stvarčice koje koristim evo već tokom srednje škole i evo sada dok sam brucoš, dok sam krenuo. Imate na Instagramu, YouTubeu Mariju Vlahović, na njene društvene mreže su prepune raznim nekim stvarima o učenju, o motivima učenja i zbog čega nam je sve ovo potrebno. Slažem se sa Milenom da moramo uvek da znamo razlog zbog čega smo upisali fakultet i zbog čega želimo da ga završimo. Također koristim i planer Smrča i Bo, studentski planer sa svim mogućim stvarima koje su nama studentima potrebne, u smislu imaju stranice za, na primjer, stranica častiću se ovim stvarima kada položim ispit, ali takođe i dnevni i mesečni planovi, tako da to popunjavam i volim da popunim različitim bojama, da obojim, da ne bude bela strana, da prosto budem još više motivisaniji za sledeći put kada popunjavam i kada gledam prosto šta treba da uradim. I takođe koristim i OneNote, Microsoft OneNote, kako bih pisao neke svoje misli, eto da kažem, vodio neki svoj dnevnik. Otprilike obično posle pred spavanje uveče, tako da je to sve može i sve će biti. Želim vam svu sreću svima nama.
Lepo. Hvala, hvala puno. Sofija želi nešto reći? Sofija, da, ja imam jedno pitanje. Aha, pošto izvoli. Imam dosta prijatelja koji u srednjoj školi nisu baš znali do posljednjeg trenutka šta će da upišu i na kraju su pisali nešto što im se činilo kao da nije teško ili nešto što su im roditelji predložili sve to, a prema čemu nemaju neku posebnu strast. Kako oni, da li imate neki savjet kako oni da zavole to što su upisali i kako da sa većom radošću krenu to da uče i kako da završe fakultet za koji nisu imali za kojim nisu imali neku pretjeranu želju. Pa dobro, to je dobro pitanje. Da, postoje takva deca, da. Odnosno mladi ljudi. Definitivno je prvi savjet da se da šansa tom gradivu kada ste već tu. I da je vrlo moguće da i neki ljudi koji vas poznaju su vam sa razlogom preporučili taj neki fakultet ako ste poslušali nekoga ili ne znam. Ili ako ste ipak to upisali, možda vam ne deluje da gajite strast, ali možda ima neki osjećaj koji vas je vukao zašto to da upišete. Tako da prva stvar je da date šansu gradivo, da budete otvoreni, da vam se to dopadne. Međutim, ako primetite da nema motivacije nakon dužeg vremena, u smislu prođete jednu godinu ili dve godine i zaista čak motivacija krene da opada, moj je savjet da se bolje informišete o fakultetima koji postoje i da možda razmotrite da promenite odluku. Dakle, ni to nije smak sveta. Jedna stvar je dati šansu, ali ako primetite da ne ide, prosto neki ljudi se forsiraju i provedu mnogo duže godina pokušavajući ili da ispune tuđe očekivanja ili nešto što su sami sebi nametnuli, a što ne dolazi nekako iz njih samih. Tako da, eto, dajte šansu, ali ne predugo, jer nije smak sveta ni da se kasnije odlučite za nešto što volite, ali ovog puta budite bolje informisani. Milena, ili imamo vremena za još tri pitanjce? Pa ne znam, prilično smo promašili vrijeme. Da, dobro. Ja bih možda preporučila ovima koji postavljaju dalje pitanja da se prijave za individualno savjetovanje. Jer vidim da su teme prilično duboke. Dakle, neko je postavio pitanje kako izbjeći grižu savesti dok se bavimo slobodnim aktivnostima, ne učimo. Dakle, u pitanju je jedno naše duboko uverenje da je zapravo loše puniti baterije i da to gubljenje vremena na neki način, što nije. I onda je potrebno malo dublje proraditi ta uverenja da bi se desila malo promjena neka u osobi. Tako da nije nešto što možemo da odgovorimo na kratko. Tako da preporučujem Jovani savjetovanje individualno. I Neveni također, mislim, stres je jedna posebna tema u stvari kako upravljati stresom, ali mi imamo Zoom kaficu na temu upravljanja stresom, tako da možeš je pronaći. Evo možda na linkovima koje sam postavila, izvini Milena na prekidanju. Dakle, u chat boksu imate upitnik koji vas molim da svi popunite evaluacioni. Kako idete dalje, vidjet ćete vodič za brucoše gdje ćete ovu priču mnogo koju smo danas pričali, također možete da pročitate dosta o tome. I tu je također naš YouTube kanal gdje su snimljene prethodne Zoom kafice na temu stres. Dakle, pored savjetovanja u centru, možete vidjeti i tu, to jest poslušati tu Zoom kaficu. Milena, izvini, prekinula sam te. Pa to je to u suštini. Da. Evo vidim da su devojke se oglasile, čule su i... Da, da. Pa eto, Jovana, Nevena, očekujemo vas u centru uskoro. Dakle, ja vam se zaista svima puno zahvaljujem na pažnji što ste ostali tu sa nama, što ste postavili na samom početku sjajna pitanja i dosta nam pomogli u koncipiranju ove Zoom kafice. Hvala ti, Milena. I našim dragim volonterima također hvala. Nadam se da ćete biti naši redovni korisnici, da ćemo sviđati naredne 4-5 godina i to je to.